Pazdravnica predsednika Republike Srbije, ministra unutrašnjih poslova. Centra za osnovnu policijsku obuku. Zdravo! Zdravo! I... No! Jovana Ustojilković, Aleksandra je obuku završila prosečnom ocenom 4.965. Mirjana Grujić, njena prosečna ocena je 4.965. I Veljko Stanković, Veljkova prosečna ocena je 4.952. Čestitam polaznicima i molim predsednika... Obuku je završio s najvišim prosekom 5.00. Thank you.